Moji su se prezivaju Maksimović, kao što i već znaš, i moj pradeda Milorad se isto je rodonačelnik ove sadašnje porodice velike, ali i naravno i pre toga njihova cela porodica su tamo. Znači, to je selo Gorice, iznad Šljove gore kod Krupnja, i oni su njegov deda, ja mislim, ili Čukun deda njegov, od mog pradede, koji se Milan zvao, oni zajedno sa još jednim ortakom kupili su 300 hektara zemlje od Turaka koji su se tada već povlačili početkom 19. veka, 1810. i pa nadalje. Polako su, 30. u stvari, pa su polako se povlačili Srbije zbog onih hati šerifa sa Milošem. I kupili su 300 hektara zemlje. I mojima je pripalo 150. I to je gore, to je ogromna količina zemlje u planini, znaš. I čisto ekološki, kao što i sam možda pretpostaviš. I sad raznih tu bilo situacije dobrih i loših kao i u svakoj porodici, ali znam da je moj pradeda, po kome su mi izgleda dali ime, Milorad, isto imao vrlo interesantan život. On je sam je naučio da čita i da piše u planini gore i uzimao je knjige i vrlo često mu se dešavalo da su mu i život spasavale, da kažem, vile i tako dalje. On je, i ja mislim jedan od njegovih sinova koji je moj deda, koji je otac mog oca, Nikola, zajedno su se valjda vraćali noću u leto sa nekog imanja svog ili ko zna kojeg poljskog grada, i onda su rečete preseku planinu da ne idu putem, i onda su naišli na vilinsko kolo i gledali su ga onako iz daljine, nisu hteli da prekidaju ništa jer su se bojali da ošte se mrdnu i da dišu, znaš. Kaže, su prelepe devojke igrale kolo s dugim kosama i kao da su imali, umesto nogu su imali kopita, znaš. E sad, tu ima još jedna stvar. Vilenjaci i vile, pošto su na drugom nivou razvoja duhovnog i na drugoj frekvenciji oni žive, na drugoj razini, oni mogu da se prikažu u umu ljudskom koji nije na tom nivou kako god oni žele. Mogu da budu nevidljivi, mogu da se prikažu u vidu nekih utvara, u vidu duhova, da bi ih zaplašili, da bi ih skrenuli iz puta, da ne bi ih uznemiravali ljudi, ili mogu ovako da se prikažu, ali u svakom slučaju svako to lično doživi, znaš. Dakle, onda kad se preselili kolektivno u Mačvu, u selo kod Šapca, i tu su i dalje nastavljali da se događaju razne neke situacije vrlo interesantne, i tako da je moj pradeda, ne samo pradeda, nego je on tu i sinove ranije poslao, ali on je uglavnom kupio imanja za svoju decu, ima dosta dece, ali on je odlučio da živi sa najmlađim sinom, u stvari ne baš najmlađe, nego onim drugim od najmlađe, Nikola, znači otac mog oca, jer je ovaj jedini njega poštovao do kraja, a ostali su počeli da budu onako vrlo teški prema njemu i on je rekao neću, ostaću sa ovim čovekom. Šta se dešavalo? Oni su živeli van sela tamo, kupili su veliko imanje, ali van glavnog sela, 1 kilometar 2. I pošto ono, dok se nije to kasnije malo sagradilo, to je bilo onako dosta usamljeno. I kaže, deda moj Niko, to mi je otac isto pričao, kaže, on je znao da u sred noći preko leta ode da obiđe, imao je kobilu i ošte stoku da vidi šta i kako, i znao je da vidi svetlost u štali, i on znao je, nekako osjećao da treba da se javi, u smislu da pozdravi tu životinju koju dolazi, i onda bi on, kako bi polako otvarao vrata, ta svetlost bi iščezavala. I on bi ujutru nalazio da su predivne pletenice spletene toj kobili. I da oni su pokušavali, moja tetka mi isto to pričala, oni su pokušali da ponove te pletenice, ali nikad nisu uspeli da to naprave, tu pletenicu. I kaže, tu kobilu su zvali Vilovska, zato što je zbog tih pletenica i zato što je kao ždrebe bila vrlo onako inteligentna i s njom nema šta ti tu da zapovedaš, samo kažeš 2-3 reči i ona to sluša odmah šta treba i tako dalje. Mislim da su jednom čak hteli da prodaju, pa su ona vratila preko noći njima i oni su rekli nećemo tad da ih prodajemo, ako se dobro sećam priče. U svakom slučaju, ta istorija dosta je prisutna u mojoj porodici, a evo, od kako se meni probudila pesma, još, ja sad imam 34 godine u ovom telu, u ovom životu sada, ali negde oko 10. godine počelo rano se budi, mada sam ja voleo da slušam pesme naše junačke i epske i ostale druge mnogo rano, i to je nekako bilo izgleda deo moje prirode. Tako da,
Vilenjaci, vile, tu su oni. To je jedna ljudska vrsta koja je dosta naprednija od sadašnje ljudske vrste i oni su se opredelili za duh, za lepotu, za umetnost i za ljubav, ali i mogu da se sakriju da ih ljudske oči ne vide. I većinom su se povukli s ove planete u smislu ili su otišli u druge dimenzije, druge svetove. Ono malo što ih je ostalo živi vrlo skrivenim životom daleko od očiju ljudi.